Dakle, rezultati pokazuju da mi izlazimo iz ove situacije. Treba biti otvoren i vrlo jasan. Ekscesi koji su bili mogući, sve su manje mogući. Čak i ako se dogode, teško da imaju, mogućnosti da do te mere utiču, da ponovo podignu taj potencijal virusa da bi on izazvao ono što je do sada izazivao. Da li je to posledica samog slabljenja samog virusa ili isključivo naših mera, to će pokazati budućnost. Mi, pored shvatanjima nekih, smo na samom početku pandemije, jer pandemija je globalni događaj, a mi sada pričamo o epidemiji u Srbiji. Pandemija na globalnom nivou tek se zahuktava. Zašto? Zato što prelazi na južnu hemisferu, gde je zdravstveni sistem neuporedivo slabije strukturiran i gde se očekuje, na osnovu dosadašnjih podataka iz ovog razvijenog dela sveta, da će tamo napraviti ozbiljne probleme. I već se to zapaža u nekim zemljama. Povraćaj virusa, to je vraćanje na severnu hemisferu, je postao sve jasnije artikulisan kako od strane Svetske zdravstvene organizacije, a sad vidimo i od, da kažem, predsednika nekih država, tako da je jasno da se o tome vrlo ozbiljno razmišlja. Zašto je to sve bitno? Zato što moramo da razmišljamo, kada izađemo iz ove epidemijske situacije, da sačuvamo i kapacitete i sposobnost brzog reagovanja, ali i da postupno slabimo mere kako bi što duže zadržali tu budnost koja nam je preko potrebna. Glavno pitanje su da li smo pre vremena ušli u ovu situaciju, da popuštamo ove mere. Ja moram tu da kažem da je kao što smo na samom startu pravovremeno ušli u stroge mere, tako pravovremeno svešću izlazimo iz zatvorenosti i ulazimo u redovan život. I to će trajati. To neće odjednom da se preseče i da se uđe u normalan život. Tu smo mi mere gotovo nikakve nismo ukinuli, osim što smo, da kažem, stvorili takvu atmosferu što stariji posle 18 časova, kad je policijski čas, mogu da izađu pola sata da prošetaju. To je praktično jedino što je uvedeno i što su počele neke zanatske radnje da rade, koje je neophodno da počnu da rade. U toku narednog perioda isto će tako postupno početi nešto da radi i tek negde posle prvomajskih praznika je moguće očekivati, zavisno normalno od ove situacije, a situacija će biti sve bolje i bolja. I to ne govorim ja zato što nešto, da kažem, to jasno pokazuju brojevi. Ne možete vi sad očekivati da se pojavi, jedino da počne ponovo da ulazi i da počne import, i zato je import slučajeva koji bi ponovo razvili i zato je neophodno pre nego što se otvore i granice i sve napraviti jednu dobru strategiju kako ćemo se od toga dalje štititi. Ali da izlazimo u ovakvom sadašnjem miljeu, da izlazimo iz stanja epidemijskog, to je sigurno, ali sama pandemija će se odjaviti tek onda kad je odjavi Svetska zdravstvena. To moram da naglasim. Isto tako, proglašena epidemija ne može da bude odjavljena pre nego što je odjavi Svetska zdravstvena. Prema tome, proglašena epidemija i dalje će biti na stanju sa svim mogućim vanrednim merama koje su na raspolaganju, kao što su distanciranje, kao što su zabrane škola, zabrane rada i bioskopa i pozorišta i svega onoga što podrazumeva proglašenje epidemije od posebnog značaja. Kako će biti preduzimane te mere, to zavisi od svake, od situacije, i to je nešto što će u perspektivi biti neophodno pratiti. Ali to više nije pitanje zabrane kretanja i to je nešto što će zaista biti velika promena
u relativno bliskoj budućnosti koju ja vidim za jedno dve nedelje do tri. To je taj izlazak što smo pričali, mi smo krenuli još 6. marta.